stvari u tome s kim ćeš ostati na kraju kad se sve završi. Da. Znači, ono, koga ćeš držati za ruku? Znaš, o tome se radi. To je fora. Koga ćeš držati za ruku na kraju? Pa onda sad, ko će da ti upali sveću ili svet? Kome si ostao u dobrom sećanju? U moru mana koja će vrlina da priča svima o nama. Znači, pitao si me o toj smrti. Ja samo nekad opustim se, pijem rekonstrukcije odlaska pred strašni sud. Naš sobstvene, pa kao, naš pita me tamo, Sveti Petar. I on pita, kaže, Cane, ili već kako bi imao slovo Zorana, rabe Boži, šta si ti radio na zemlji? I kao, pokušavao da budem dobar čovjek. I on to onako pogleda, kaže, ajde, briši to. Znaš, ili već šta kaže. Sve ovo što mi živimo je naš pokušaj da umremo kao dobri ljudi. Znači, da završimo, jer kako živiš, tako mreš o tome da razmišljaš da li smeš. Znači, stvar je samo u tome, napustiti svet zadovoljen. Gro ljudi napušta ovaj svet ogorčeno. Da li su nešto ukapirali, ali je prošlo vreme. Znači, prošlo im je vreme, pa su onda, okej, ukapirali su, ali ne mogu više ništa sa tim. A i to što su ukapirali je već nešto. Biti samouveren, ne dati da te svako koleba. Ko te koleba, ne odeš do neba. Nema. Jako je sve prosto, mislim, prosto. U stvari ništa nije propalo, jer do kraja, do zadnjeg zvižduka, traje utakmica. Da. Znači, nema, ono, borimo se i za produžetke i za penale, jer moramo da se borimo. Znaš, čovjek je stvoren da se bori. Čovjek je stvoren sebe da nađe. Kroz gomile laži, pa ne, znaš, prolazi do nekog svog svetla. Prolazi do sebe. Sebe da nađe.